Prvo moramo da pronađemo sve sastojke. Moramo da se vratimo oko 5 kilometra, a imamo još samo pola dana. I to je nemoguće. Nešto si zaboravio. Šta to? Sila je sa nama! Pripremi, pozor, skupljaj, napred! Da li veruješ u maštu? Da li veruješ u druga? Da li veruješ u snagu prijateljstva koja pobeđuje sve? Ako se odlučiš i treba da ti pomognem, pozovi me i vidjet ćeš da ću doći. Biću tu kraj tebe kad ti pomoć zatreba i shvatit ćeš šta je moć ljubavi. Da li veruješ u maštu? Da li veruješ u druga? Da li veruješ u snagu prijateljstva koja pobeđuje sve? Moramo da skupimo sastojke te pre nego što sunce izađe. Za prijatelje moje uradit ću sve. Da li veruješ